Akademija u Kingu je fakat genijalno iskustvo za mene. To je nekakav moj prvi dodir sa ozbiljnim produkcijskim projektima. Za mene je King Akademija bila prvi doticaj s poslovnim svijetom. Stekla sam jako puno iskustva. Stekla sam dojam kako funkcionira IT svijet i dobila sam odgovore što je to poslovna analiza i kako biti poslovni analitičar. Kroz tih tri, četiri tjedna koliko smo bili na akademiji, mogu reći da smo prošli zaista razne teme, od baze podataka do reservisa, apsolutno sve što je potrebno jednom ozbiljnom programeru za rad. Bilo je odlično, uz zadatke koje smo imali i projekt na kojem smo bili, bilo je jako puno smijeha, jako puno zabave i stekla sam jako puno prijatelja. A na akademiju zapravo sam došao sasvim slučajno. Prijatelj s faksa je rekao da se on prijavio na akademiju i rekao je pa on prijavi se i ti. I on prijavio sam se doslovno u zadnji čas. I evo, ispao je za mene super, ostao sam u Kingu nakon toga, evo, već ide druga godina. Zahvaljujući King Akademiji već sam 2,5 godine poslovni analitičar u Kingu i stvarno bi svima preporučila King Akademiju. Nemate kaj za izgubiti, prijavite se i bit će vam genijalno, ekipa je super.